Ovo su Blondini Pascal, bračni par penzionera iz Francuske. Od 10. aprila putuju Evropom solarnim biciklima. Dve su specifičnosti ovih bicikala. Električni su, a napajanje baterije koja se nalazi ovde preko solarnog panela. Najčešće ovu pogodnost koristimo kada je put pun uspona. Po ravnom okrećemo pedala. Druga specifičnost je što je ovo ležeći bicikl. Videli ste, mogu da vozim u ležećem položaju zahvaljujući ovakvom sedištu. Da li je udobno? Da, jeste. Sada su, kaže, na pola svog šestomesečnog puta. Kratku pauzu napravili su na Vrelu u Beloj Palanci. Nastavljaju ka Sofiji. Sa juga Francuske ušli smo u Italiju, bili u Dženovi, potom brodom iz Ancone do Splita. Iz Hrvatske smo otišli u Sarajevo i potom ušli u Srbiju. Ljudi su svuda veoma ljubazni. Žele da nam pomognu ako nešto treba. Uvek su nasmejani. Davali su nam neretku i hranu. Veoma je interesantno ovo putovanje. Upoznajemo različite ljude i kulture. Da to uradimo na što bolji način, omogućava nam ovakav način putovanja. U penziji smo, imamo vremena da putujemo. Želeli bismo da svi ratovi u svetu prestanu. Do sada su prešli oko 3000 km, što je nešto manje od polovine planiranog puta. Na njihovoj mapi ucrtana je kružna ruta dužine 7000 km, a do početne tačke planiraju da se vrate obalama Dunava, Loare i drugih reka.